Pirotsko leto praktično će početi, gospodine Ćiriću, Dom kulture po prirodi stvari veliku ulogu igra u svemu tome. Evo prilike da kažemo čime će Dom kulture sve biti zastupljen, svojim aktivnostima, programima, kada je reč o Pirotskom letu. Pa dobro, mi u okviru Pirotskog leta imamo standardne programe na koje smo navikli naše sugrađane i to su svakako neki od najgledanijih programa tokom celokupnog pirotskog sportsko-kulturnog leta ili kulturno-sportskog leta, kako bi smo ga nazvali. Mi ćemo i ove godine početi sa manifestacijom Amateri svome gradu, gde će se 29. i 30. ovde na trgu ispred Doma kulture predstaviti sve naše sekcije. 29. imamo plesnu sekciju, školu gitare, ritmičku gimnastiku, tako da će naši sugrađani imati priliku da pogledaju tu našu decu kako su radili u prethodnom periodu, pošto znate da i nismo mogli zbog sale, nisu deca ni mogla mnogo da se predstave, tako da će im to pružiti priliku, verujemo, oko, sigurno će biti 1500-2000 ljudi ovde na trgu, kao što je bilo i prethodnih godina. 30. imamo folklorno veče, gde će se predstaviti svi ansambli Doma kulture, tako da, evo, da ta manifestacija Amateri svome gradu, verujem da će ove godine opravdati očekivanje, kažem, kao i prethodnih godina. Naravno, tokom Pirotskog leta najznačajniji kulturni događaj je svakako Međunarodni folklorni festival i ove godine ga održavamo na Omladinskom stadionu od 5. do 9. avgusta. Još uvek nemamo tačan spisak onih koji će doći, pošto ima nekih izmena u međuvremenu. Imali smo najave iz da imamo goste i iz Južne Amerike, kao što smo imali prošle godine, i iz Azije. Videćemo da li ćemo uspeti da ih dovedemo, pošto imaju određenih problema, tako da ne bih još uvek da pričamo o tome ko će sve doći. Svakako gosti će biti iz Crne Gore, Trebinja, iz Bugarske, iz Montane, pošto smo mi bili gosti pre 10 dana kod njih. Uz folklorni festival, mini letni sajam knjiga koji tradicionalno održavamo ovde ispred Doma kulture, koji će trajati takođe nekih 10 dana, i naravno nekoliko koncerata planiramo tokom Pirotskog leta. Nažalost, ove godine teško da ćemo uspeti tokom leta da održimo koncert klasične muzike, pošto ipak da ne znamo ni sala koliko u Domu vojske može da bude prigodna za koncert klasične muzike. Morat ćemo da se čekamo, kažem, na ovu našu salu, ali ćemo svakako imati koncert starogradske muzike, već smo dogovorili 24.7. na trgu, na bivšem Crvenom trgu, Miloš Radović, to je starogradska muzika. Imaćemo jedan koncert zabavne muzike, tu još uvijek nismo načisto koga da dovedemo, ali trebalo bi da bude nešto interesantno. Neka to bude neka mala tajna. Naravno, trebalo bi da bude interesantno. Pa tu pre svega zavisi i od toga. Mi smo uputili zahtev Kancelariji za javne nabavke da nam dozvole, kao pozorište imaju mogućnost da u okviru, da kažem, da izbegnu javne nabavke zbog toga što su to umetnička dela i tako dalje. Kako bismo to mogli da izbegnemo, pošto ja sam razgovarao sa 28. kad je Slava Grada, imaćemo koncert grupe Legende, razgovarao sam sa jednim njihovim članom i dogovorili smo se i o ceni i o svemu. Svakako niko drugi ne može da bude jeftinji nego što su ljudi iz te same grupe. Zbog toga mislim da zaista taj neki deo iz kulture i treba da se izdvoji iz toga. Pa vidjet ćemo šta će nam odgovoriti, da li ćemo dobiti potvrdan odgovor, da vidimo da ne raspisujemo te javne nabavke, da ne bismo, faktički bismo samo povećavali cenu, svakako ne bismo smanjili. U svakom slučaju, znači 28.8. koncert grupe Legende i, kažem, umeđu vremenu još jedan koncert zabavne muzike i najvjerovatnije 5.7. to smo razgovarali sa sveštenikom Nebojšom, trebalo bi prvo pevačko društvo da dođe, da bude gost iz Beograda, ali to još uvijek nismo potvrdili. To je u okviru horskih svečanosti u Nišu, tako da očekujemo da održimo i taj koncert ovde na trgu, ali vidjet ćemo o tom potom.